Evo, možete mi pratiti. Počinaca, Čedomir Jovanović je najveći protivnik u Srbiji. Očekuje u društvu Zorana Čičića, heroj Miroslava Miškovića i poslije rekao nekoliko minuta pred Jovanoviću. Ajde, beži dalje. Ajde, šmekeru, ajde, izvadi to, ajde. Nemojte, momci. Nemoj! Marš to dalje. Ajde, beži dalje. Šta je bilo smrdivi LDP-ovci, ajde, marš. Vojko Šešelj je ratni zločinac i to treba cela Srbija da zna. Pustite grobe! Pustite grobe! Pustite Ustaše! Marš Ustaše! Nemoj njih dirate! Nemojte Ustaše, dirate Ustaške majme! Jasno, samo vrati.